Pozdrav svima, dobroveče i dobrodošli u poslednji dan izazova Letnja čarolija, izazov 21 dan. Nadam se da ste u prethodnom vremenskom periodu od 1. avgusta do danas uživali, da ste došli do mnogih odgovora i spoznaja, da ste neke svoje prioritete drugačije preuredili, a definicije redefinisali. Vremenski period od 3 nedelje jeste period koji i lekari i psiholozi uvek preporučuju kao jedno vreme koje nam je neophodno da se napravi promena, da se telo adaptira i da se određena navika koju pokušavamo da uspostavimo lepo primi i da se učvrsti, kao i da već počnemo da dobijamo određene povratne informacije i iz svoje okoline, a i da vidimo rezultate tog našeg truda i rada. Ono što je meni bio cilj kroz ovaj ceo izazov jeste da steknete naviku da pišete dnevnik, a druga stvar koja mi je bila cilj jeste da naučite iznova i iznova i iznova da se preispitujete ukoliko to do sada niste radili. Prema tome, snimci će ostati na mom YouTube kanalu, da ukoliko ste malo zaostali sa zadacima, možete sve to da propratite, ali i takođe da vam to bude podsjetnik ako u nekom trenutku želite ponovo da prođete određene zadatke. Zbog čega je toliko važno pisanje? Pisanje je važno i zašto ja pre svega insistiram toliko na pisanju. Pisanje je važno zato što imamo višestruku korist od pisanja. Prva korist koju imamo od pisanja je to što se oslobađamo viška sadržaja. Znači, sve one informacije, svi sadržaji kojima smo prenatrpani kroz pisanje izlaze iz nas da možemo imati jasnoću misli. Druga stvar koja nam je bitna jeste terapijsko pisanje. Znači, sve one stvari koje nas negde bole, koje nas muče, koje nas pritiskaju, sve ono gde ne možemo da razgovaramo sa drugim ljudima jer se plašimo da će nas prosuđivati, da će reagovati na način koji će da nam se obije o glavu ili bilo šta drugo što negde potiskujemo u sebi, ovako kroz pisanje, pošto papir ne prosuđuje, ne procenjuje, ne uzvraća ružnim rečima, ljutnjom, prosuđivanjem ili na bilo koji drugi način, osudom, kritikom, terapijsko pisanje je tu zaista blagosloveno u smislu da možemo da pišemo i da izlečimo sve te svoje rane, a i da se oslobodimo tog naboja koji sa sobom nosimo. I konačno postoji još jedan razlog, a to je što pisanje nam pomaže da stvaramo. Znači, razvijamo kreativni izraz i razvija se kreativnost, krene da teče kreativna energija i mnoge stvari koje čovek zapiše kada je tako potpuno opušten, jednostavno se nekim čudom u nekom trenutku i realizuju, odnosno obistine. Upravo kada pričamo o tome, ja ću pomenuti svoj program Napiši svoju novu životnu priču, jer ste me vi pitali da vam kažem nešto više o tom programu. Pa evo, ovo je taman idealna prilika, s obzirom da je taj program Napiši svoju novu životnu priču, program koji je i kreativan, ali i transformativan. Taj program radimo online, obuhvata 4 online radionice i jednu konsultaciju između treće i četvrte radionice. Radionice traju po 2 sata, a ceo koncept se zasniva na tome da mi praktično pratimo jednu strukturu pisanja scenarija ili jedne priče, znači pišemo priču, ali u svemu tome vrlo aktivno učestvujemo i mi kao glavni likovi, a i naše okruženje, a i tu isto se bavimo nekim našim ciljevima, prioritetima, vizijama, u smislu šta je ono što želimo da stvorimo i postignemo u budućnosti, gde želimo da idemo, u kom pravcu želimo da se razvijamo i tako dalje i tako dalje. Mnogi su za taj seminar rekli da je to ozbiljna i teška psihoterapija. Ja kažem, niti sam psihoterapeut, niti mi je bila neka namera da to bude uopšte teško. Meni je osnovna ideja bila da taj
program bude pre svega zabavan, da se igramo dok istražujemo sami sebe i dok istražujemo te neke naše tendencije i namere, a da kreiramo zapravo jednu novu životnu priču koju ćemo u nekom trenutku uz adekvatan plan i sprovesti u delo. Međutim, kažem, da bismo tu priču napisali, moramo debelo da se preispitamo i da svaki od nekih naših stavova i odluka koje smo donosili proverimo šta nam je to donelo, da li to i dalje želimo, šta želimo, ako to ne želimo, ako nešto hoćemo, da li to stvarno hoćemo i koji je razlog zbog čega to hoćemo. Tako da kažem, to je jedan vrlo zanimljiv rad na sebi, na jedan kreativan, zabavan, igrajući, da tako kažem, zanimljiv način. E sad, kakve veze to ima sa ovom našom temom i sa ovim našim poslednjim zadatkom? Upravo jeste ta neka nova životna priča, tema našeg poslednjeg zadatka u ovom izazovu, a to je da na osnovu svega do čega ste došli kroz ovaj rad koji traje 21 dan, probate da napišete jednu kratku životnu priču, novu, na sada novim temeljima, na novim saznanjima o samima sebi i pre svega tim nekim prioritetima koje se nadam da ste iskristalisali. Znači da se sada napravi jedna nova, kratka, mala životna priča i da vidimo šta je to što biste vi sada hteli, kako biste želeli da vam život izgleda. Ono što nam je inače bitno, ovo sada možda onako deluje i suviše optimistično i veselo i lepo, ali upravo negde nam jeste zadatak da oplemenjujemo i sebe i druge i svaki dan da unesemo neku novinu, neku lepotu u taj dan da bi nam ovaj život izgledao drugačije. A mislim da je zadatak posebno bitan, ne samo kao jedna kruna sada ovog našeg rada koje smo imali u prethodnom periodu, već pre svega u skladu sa ovom aktuelnom situacijom, zato što čini se da smo skoro svi negde zbunjeni. Situacija je neizvesna, informacije su vrlo kontradiktorne koje dobijamo, čovek ne zna ni sam šta da misli, mnogo toga je nelogično i onda ne možemo da pravimo nikakve ni odluke, ni procene adekvatne da napravimo, a ne možemo to zato što ne raspolažemo sa svim onim informacijama koje su nam pre svega potrebne da bismo tu odluku i doneli. Prema tome, mislim da je ovaj zadatak negde na nivou tih naših ličnih, individualnih želja, ciljeva, planova jako bitan. Prema tome, ako bih mogla da vam dam neke smernice, to bi onda bilo da upravo razmislite o tome u kom smeru želite da idete sada dalje. Ako ste izgubili posao, šta sada konkretno možete da uradite da biste tu situaciju promenili? Da li je to da tražite novi posao, da li je to da pokrećete neki svoj novi biznis, da li je to da promenite uopšte sferu delovanja, sferu interesovanja, šta je to o čemu ste maštali kada ste bili mali ili kasnije kada ste bili tinejdžeri, šta je ostalo još kao negde nedorečeno, nezavršeno. To je isto jako važna stvar, jedan od zadataka nam je bila ona priča o odlaganju, nešto što smo ranije odlagali, uglavnom u ovoj godini izgleda je da je takva godina se sve onako pootvaralo i iskočilo nam pravo u facu, da ga završimo i da ga više ne odlažemo. Prema tome, prečešljajte šta je ostalo nedovršeno u vašem životu i kakve nove ciljeve sebi u skladu sa tim možete da postavite. Znači, u kom smeru idete, kakav vam je plan i koje su opcije A, B i C u slučaju da ovaj prvobitni plan ne ostvarimo iz nekih drugih objektivnih razloga. Ukoliko vam je potrebna neka inspiracija, neka ideja vezano za pisanje ove priče, to ne mora imati neku čvrstu strukturu, kao što ne radimo ni u toku ovog seminara koji sam najavila, odnosno koji sam objasnila.
Tako da možete pisati na 2, 3, 5 stranica koliko vas onako mašta nosi, ali ono što je bitno na kraju svega toga jeste da to zaista bude negde preneseno u realnost. Da ne ostane kao neka priča, što bi se reklo, avioni, kamioni, ne znam ni ja šta sve hoćemo, pa od toga ne bude ništa, nego da doslovno poređemo na papir ono što je realno da se ostvari, a ukoliko su neki izazovi novi u pitanju, ono što je važno da ti izazovi imaju, to je da budu dovoljno veliki da bismo bili podstaknuti da krenemo ka tome, a opet da ne budu toliko mali da nas to negde i ne zanima da krenemo u akciju. Isto tako treba da bude taj izazov dovoljno zahtevan da imamo stimulans da ga savladamo, a da paralelno, ako u tome ne uspemo, da ne bude toliko previsok, da posle ne bismo pali u očajanje i umesto da napravimo pravu stvar, uradimo krivu stvar. Tako da, ukoliko vam je potrebno nešto pomoći, ideja, smernica vezano za ovo, možete slobodno da mi pišete na mail umetnikduše@gmail.com. Dakle, zadatak broj 21 je nova životna priča u formatu od 2, 3 strane, koliko god da vam je zgodno, sami da napišete i naravno ko je voljan da radimo to zajedno, može da mi se javi pa da formiramo grupu, jer od septembra radimo online i tu radionicu, odnosno to je seminar kao niz radionica. Tako da, to bi bilo što se toga tiče sve od mene za ovaj letnji izazov, za ovu letnju čaroliju. Sutra ćemo imati jedan live čas Belly Dance Fusiona, koji možete pratiti i uživo na mojoj stranici Facebook Jelena Stefanović, a to će se biti okačeno i ovde na YouTube kanalu. Naravno, sve predloge, teme, sugestije, sve što biste želeli da čujete, slobodno mi pišite na malo pre pomenuti mail i ja vam obećavam vrlo brzo da će da bude jedan video o kome sam takođe dugo pričala i ono što ste me najviše pitali, tako da ću snimiti video na tu temu, ali to će da bude video iznenađenja. Do sledećeg druženja i do sledećeg izazova, svako dobro želim, srećan rad i čujemo se, možda i vidimo uživo nekom drugom prilikom. Pozdrav i uživajte!